Ćao svima, dobila sam zaduženje da probam tradicionalna češka jela. Za početak krenula sam od nečega što nije jelo, to je... Ali je tradicionalno? Dakle, pivo. Inače ne pijem pivo, ne volim pivo, ali evo da ispoštujem zadatak. Možemo i da se da. Javljam dalje kako je hrana. Pošto se nalazimo u srpskom restoranu, nisam imala veliki izbor domaće hrane, tako da sam naručila goveđi gulaš. Malo duše sam čekala da duše gužva u lokalu, sad me očekuje moment probanja. Za 5 minuta, to je tamo pre vas unosno. Dobro, malo kasnije uzeli su mi gulaš. Malo kasnije, morat ću još malo da sačekam. Dakle, 10 minuta kasnije, stigao je gulaš. Ovaj izgleda drugačije, ima neke crčiće. Ona je imao pire, ako se ne varam. Dakle, u restoranu su mi rekli da je ovo jedino češko jelo. Probat ću, pa vam prenosim utiske. Dakle, sa hranom sam završila. Meni se obično ne dešava da pojedem sve što dobijem u tanjiru. Što znači, ili da je ovo bilo mnogo ukusno, ili da je bilo malo... E sad, ostali su mi samo ovi hlebčići, u principu lep, ukusan gulaš, pivo mi baš i ne ide, ali okej, nije strašno, može da prođe. Sve u svemu, ocena jela, ako ocenjujemo od 1 do 5, 4, što je sasvim okej. Ostaje mi da probam kolenicu, to su mi rekli da bi trebalo da se proba. Baby pork, pitu ulje na jabukama i srdelci. Nešto od toga ću sigurno probati, pa ću vam preneti iskustvo. Za sada, za ovaj prvi gastro vlog, mislim da je prošlo i više nego dobro. Pozdrav!